Velkom! Mi smo stigli na Vrdnik, premijer Aqua Hotel, za sada. Vrh! Ozbiljni su utisci. Osim što smo omanuli, ja bih vama pokazala kuda smo mi došli, jer ako vam pokažem pogled kroz terasu, vrlo je morbidan. Tako da ne znam da li da vam to pokazujem, još da se porazmislim. Da. U svakom slučaju omanuli smo skretanje, pa smo skrenuli na sledećem, zaglavili su nekoj ovolikoj uličici da sam morala da izlazim u rikverc, a znamo kako Ana ne zna da vozi u rikverc, ali šalo na stranu, stigli smo, jako je lepo, nevjerojatno su ljubazni, soba miriše predivne, sad ću da vam snimim sve, tako da vreme je za... Spalaki! E, tako, standardna priča da vam pokažem sobu. Prvo tu s vrata, jel, deo za jakne, sef, ovde su bade mantili i papučice, njihovo pravilo je da se to sve obuče u sobi i onda se ide u spa centar. Ovde je laki, ukloni, kako prigodno. Da. Dobro, ovo se kao što vidite već korišće to, jako je lepo. Lepo i veliko. Ima fen, vrlo važna stavka kad je nešto što ima spa gde ćeš da se kuplješ. Kada? Stvarno je veliko. Moramo da vidimo da li negde pišu koje su ono kvadrature i to. Baš je lepo, prostrano vrlo. Ima neki 25 kvadrata. Baš je lepo. I ima terasa, budući da je hotel ceo nepušački, za nas je to važna stavka da postoji. Težak život. Sad vidim da imam crno ispod očiju. Skinula sam špinku, ali očigledno nisam sve. Ispod očiju, nego ispod očiju. Da, realno je bolja opcija. Sad odmaramo na bazenu, baš mi se onako lepo raspali, skoro sve smo isprobali, jedino smo otišli u slanu sobu i onda smo vidjeli da piše da tamo treba da ideš sup, a mi smo mokri, tako da ćemo to... Da, laki se ne snimati. Laki ćemo snimati kad je obučak. Sakri se bade mantilom. E, tako je, uvijek to je laki. Uđivancija je ozbiljna, a šta ne obožavam kod spa, to ću vam kažem u sobi. Šta hoćeš? Ideja je sledeća. Ovdje je tamo haosa, bade mantil, jakna. To... sve tvoje. Nije sve moje, pa ne nosim ja dva bade mantila. Moji se tu sušio, šta tvoje radi tu? To je, ti stavila tu. Pravi društvo, se suši sam. Večerali smo, klopa je savršena. Mogli smo da biramo šta ćemo da klopamo iz menija, zato što nije prepun hotel, pa onda im se vjerojatno ne isplati švedski sto. Ubili smo se, ali sve ono, predjelo, supa, glavno jelo, salata, držan... Što sam ja jeo, ono, Petro... nije Petrovaradinska, ubit će me neko Fruškogorska. Fruškogorska šnicla. Neki svinski file u onaj... Uvuci stomak. Svinsko filence. Svinsko filence, ovaj. Veški dečak. Svinsko pilence. Svinsko pilence, šta? Laki, nisi mi ispričao tužnu priču o tome kako sam ja ostala bez novog telefona koji si ti dobio. I dobro, hoćeš da se menjamo. Šta se dešava? Dešava se da ja dobijam HTC U11 i kao sva srećna naručujem masku. I kako su bili... U11, celjanko. Da mi ispričamo laki za navigaciju. Kako nam je rekla navigacija? TRG. TRG, Cara Lazara. Da skrenemo na trg Cara Lazara. TRG, Cara Lazara. Sranj, to je bilo majko, malo lepo da će to. Majko. Dobro, da se vratimo na telefon. Ele, ja dobijem taj telefon, poručim sebi masku. Potrefe me ovi praznici da mi maska nije stigla i umeđu vremena Laki uzme telefon. Da, hoćeš da mi daš telefon da im pokažem? Eti tu? Nije, ali neče. Super je telefon, stvarno. Čekaj, obrižem. Da neko ne uzme moje otiske. E, da. Evo ga. Ta-da, što bi rekao Puziša. Super je što je njega dobio ovu masku, jel, nazovimo ga fabričku, dok ne stigne, tako je poručio. Boja ova pozadi je savršenstvo. Ja ne mogu ovoga da se nagledam, stvarno. E sad, šta ima Laki kao fora? Stisni telefon. Ovako se strane stisnem. Slavići. Čekaj, nešto mi je... Evo ga! Evo ga! Znači, uopšte ne mora kao da se otključava. Stisni telefon, samo i upali se kamer. Samo se stisne i tako si slikaš. Sad si slikala, da. Pa ovo je hit! Meni ovo treba. Laki. Ej,
ovdje dole. A ne mogu zato što mi je nezgodno pokušati da se... Tu. Samo stisneš. Ma hit. Totalni hit. Ej, dobra je kamera prednja, to smo danas isprobavali za zadnje, snimanje. Budemo, e pa dobro da ja sam prednju sam gledala. Šta još možemo da im kažemo kod telefona, ili ima još nešto što je važno? Ti se bolje razumiješ. Pa ako priča ženama, kamera je dobra. Dobro, i lepije. Boja je dobra. Dobro, ako pričamo o muškarcima. Slušalice su savršene. E da, to je pravo. To jedino je što nešto. Ne idu one 3,5 mm, nego ide C-port. A to su sad svi novi telefoni tako imaju. Da, ima, telefon ima C-port, znači C taj pula za kao za punjač. Ok, mi je stomak. Da, pa zato ti kažem, uđi stomak. Dakle, nema one slušalice, one što idu kao iglica, nego kao za punjač. Ja to sa ženama prevodim. Iglica. A da. Da. Znači nije konektor kao klasični, nego je kao od punjača. Eto, ali pisalo je za slušalice da ima nešto kao da se prilagodi tvom. Da, prvo stavljanje u uši, imaš onaj ako zove klikneš i on ti nešto očita, nemam pojma šta uradi više. Kao prilagodi se tvom sluhu. Ne razumijem se baš toliko u tu visoku tehnologiju, ali uglavnom... Šta god je o meni iščitao, meni se slušalica čuje vrhunski. Da, ako je Laki to pohvalio, onda znate da je stvarno tako, jer Laki je opsednut muzikom, zvukom. I moj prethodni novi telefon, kad sam kupila, odnosno kad mi je on kupio, on mi je uzeo slušalice. Da, zato što su AKG. Da. A eto, kad hvali i ove... A tebi ako kažem šta je AKG, nemaš pojma. Ja viš da sam rekla da. Da. Jeste da. Da. Imaš nešto, otisak prsta radi fenomenalno, znači nijednom još nije prijavio grešku. E, da, to je strašno. Dok na Samsungu S7, onom, tri puta moram da kliknem, pa četvrti put mi uđe onaj... E, to može zato što ti je mator telefon ili je prosto to bio problem od početka? A, do prstija, znači nije do telefona, ovo zaboraviti. Ne, ima to i do starosti, jednostavno, telefoni su projektovani otprilike na 2 godine da se imenjuju. Pa dobro, sad sve je tako, da traje, dok je garancije da traje. Pa to. Ovo je flagship HTC-a. A šta znači flagship? Bravo. E, to sam negdje pročitala, ali ne znam što znači. Znači, to ti je najbolje što jedan brand može da napravi. Znači, najskuplji model, najprestižniji. Pa je Laki, ne bi ti nosio bilo koji telefon. Pa i ovo ti je flagship. Pa dobra, ovo je novi, no. Sorry. Evo, mislim, ovo je samo da vidite jedan pored drugog, ovo je osmica. Pa znam, zato i kažem. Mora ne. Tvoje sve da bude veće, glomaznije, novije, skuplje. Da, i pamet. I pametnije, tako je. Mora čovjek da se dopuni negdje. Da. Ljudi, šta je ovo? Laki! Tu je Laki. Došli smo, Vrnička kula se zove, jel' tako? To je etno kao naselje. U stvari, ako smo dobro razumeli, isti je vlasnik kao i hotela Premijer Aqua. Ovo, ljudi, raj. I prelijep je sam prilaz do ovde. Peli smo se ovako uzbrdo, sreće pa smo došli kolima. Pošto postoji opcija da došli peški, ali neka. Dobro nam je, ovde smo došli na klopicu. Sad ćemo da vidimo šta se ima. Jao, Laki, koliko je lepo. Znači oni imaju ovdje, ovo im je hotel. Hotel, a ovo im je restoran. Ovo su kao ove kućice, nisu o bungalove, možda boje bungalovu. Prelepo je. I crkvica. I šta ovdje se ima za klijence, ovo je raj. Uh-huh. A pritom je sve dole ograđeno, tako da nema frke da će dete na ulicu. Da, inače sa mnom moja najljubljenija Mona torba, obožavam je zbog ovih milion pregrada unutra što sve živo mogu da stavim. To je zimska kolekcija, krajnje vreme da se odlučim za neku veliku proličnu. Veliča čarbica. Laki, šta kažeš? Prelepo je, prava, ona kafanska. Zato što moram da se spremim 50-100 litara. Da, i da bude kako treba. Ima i pavla koja je onda onako malo kiselkasta. Divna. Komadići mesa, tako ne moraš da žvačeš ko ludak. Ti ne treba noži viljuška za čorbu. Znači, jer imaš one stare kafanske gdje su ti ono komadi, ono kao za kotlić, a to nije pojedno. Ne, super je, super. Čujte li kako odcvrči? Ja, očuriti ne sa mlincima. Mrnjao, tvoje Laki? Rebarca na kajmak. Ovo više nego obećao, ali mi je Laki rekao da moram ovo da snimim. To tako, da, to znači kad se tako raspada, to je odlično. Ne valja. A dok mi klopamo ovdje počeo i snijeg. Ribice. E, a sad možda važna stvar da vam kažem, mi ovdje nismo došli kao blogerka i Laki.
mi smo došli kao najobičniji gosti. Konobar Đorđe je jedan od najdivnijih konobara koje sam ja srela u životu. Malo smo tako s njim popričali. Neverovatan je. Onako, pitali ga par stvari, prosto se upoznamo, je ubisneg. On nas je proveo da nam pokaže bukvalno ceo kompleks i najavio nas je sad ovde u hotelu da dođemo da se raspitamo za uslove, jer definitivno moramo doći ovde opet. Ovo je čudo. E da, kad smo kod te teme, wellness spa sajt, ostavit ću vam dole, i spa hoteli, njihov Instagram. To je sajt, odnosno Instagram, koji je specijalizovan za spa odmore u Srbiji. Zaista imaju ludački izbor mesta i kod njih ima i Premier Aqua, ima i Vrdnička kula, tako da sve preporuke ludilo. Oni redovi, ovo smo dobili kao cenovnik, kažu vikendom je na proliće frka zbog svadbi, a evo cene, dakle noćenje sa doručkom. Mislim, definitivno se isplati ako više osoba dođe. Ovo nas strašno zanima, ovo je neki avantura park. Spa, svašta nešto, ima, evo ga, za venčanje je potpuno predivno. E da, i šta nam još Đorđe rekao, ovde, tu dole, se gradi, laki je, a ne, ode, da li 7 ili 9 bazena, kažu da grade, i onda će zaista imati sve, jer wellness i spa imaju, ali nisu imali bazene, odnosno nemaju još uvek. E da, rekli su nam i za ovu crkvu koju smo videli čim smo ušli, pošto imaju mnogo i venčanja, onda su oni sagradili crkvu i kažu da su poklonili manastiru Ravanica. Tako da ovde stvarno ima sve ljudi. Kontakt da vas nismo upoznali sa hotelom. Ovo je hotel, ovde je sve parking. Ovo je svakrana kola. Da, ovo preko puta. Kafić. Hoćeš da pričaš ili ćeš da... Ne, pričati, izvi. Ovo je kafić gde možete da pušite. To je jedino mesto u hotelu gde može da se puši ako ne računamo terase. I ima, Laki, teška mi tvoja ruka. Da, mnogo si mi jak. Okačio se na mene. I ima neka osnovna klopa. A sad ćete da uđete s nama u hotelček. E, nek si ušao u kadar. Evo ga. Recepcija. Kafić. Ovdje je raznorazno. Mi smo se zavalili u slanu sobu. Zato što juče kad smo došli, nekako je bila poslednja. Onako su pravili krug i onda je Laki provalio da ovdje piše da kao molimo zbog vašeg zdravlja da ulazite potpuno suvu. I onda smo danas došli direkt tamo. Iskreno nikad nisam bio u slanoj sobi, ali sam živio u slanom gradu. Prijetno je, lepo, jedino što jeste malo hladnije nego u drugim prostorijama. Pretpostavljam da tako treba. Ove, tako da jeste dobro to što kažu, dođite prvo ovdje i strava ima ovo kao kako da legneš. Kao u boli, lako polu za valjotku. Mislim, zirajnici. Vidim, otači. Otači. Se vrati jedu neki vreda. Caribbean storm. Neće. Pusti ga da završe. Ajde sad. Ajde Caribbean storm. Ajde. Ovo je gleda. Ajde ovaj. Ja bolj. Moj sam je. Ja bolj. Dobroveče, Ana. Mani? Nisam sve sramotila. Nisam vidjela da tamo piše da mora da se veže posao pre nego spuđeš u bazen. Ja nisam je rezao. I ja sam se ostanotila. A inače, gore ti se kome 31 stepenje. To ovakim u prostoru ili voda? Voda. Voda brela. Evo, znam da vas uvek zanima. Šta smo poneli od kozmetike? Dobro, Nivea, novitete, ove Urban Detox, to smo snimali video, nadam se da ste ga već gledali. Ja sam ponela ovu malu varijantu Tony Moly parfema, to je onaj koji miriše potpuno na onaj baby puder, Vichy dezodorans, Lucky je poneo Givenchy Gentleman i Straight ovaj
dezodorans opet. E, ovo je tu Cool for School umivalica, ova mini varijanta lakša mi za nošenje. Naravno, Perla Pure, sad ćemo i da čistimo lice. B-Face micelarna korišćena jednom, budući da sam se jednom našminkala u Beogradu i to skinula ovde. I dobro, četkice Humble, to ste već videli na Instagramu, potpuno sam zaljubljena, pasta za zube. I ovde mi se nalaze četka, tuferi, klinikoni veliki i ovo Dav čudo, kojim sam potpuno oduševljena. A što se kupanja tiče, Nivea ova kupka plava i L'Oreal Professional šampon i balzam, odnosno maskica. Šta htedok da vam kažem? Mnogo mi prijao što se ne šminkam i planirala sam uopšte da se ne šminkam dok smo ovde, međutim Laki je zapretio da sutra moram da bismo se eventualno slikali, ali baš me prija kože, sad ću da im da mogu negdje da se montiram. E, tako, ovo nam je jedina opcija da me vidite. Šta htio dok reći? Dobro, umivalica, Perla Pure. E da, odlične su reakcije svih vas koji ste međuvremeno naručili Perla Pure. Ostavit ću vam dole link ka tom videu ako ste ga propustili. On više nije na njihovom sajtu 3.500, mislim da je vraćeno na punu cenu, ali na Lilijevom sajtu je mislim 3.900, tako da nije drastična razlika. Šta htedoh reći? Jo, što je ovo lepo. Mnogo volim spa, ali mi je uvek posle užasno suva koža i ne mogu uopšte da zamislim da ne uletim odmah u kadu, da se cijela ne oderem, uključujući i kosu i lice i da se onako dobro tapaciram. Nekada i po više puta mažem kremu, pogotovo na lice posle spa. A rekao da ću vam reći šta ne volim kod spa. Postoje dve stvari koje nikako ne volim. Jedna stvar su, odnosno jedna pojava, su ljudi koji spa i wellness smatraju uvertirom u seksualni odnos. Čekaj, nisam te ugasila. Tako. Dakle, sva ta potreba da se privatavaju, da to nešto, da svi znamo da se oni vole, meni jako bude neprijatno. Mislim, nemam ništa protiv, naravno, moj muž i ja se isto volimo, ali nekako juče kad smo ušli na bazen, bukvalno na cijelom bazenu tri para, onako, ukrstili se, mislim, svako sa svojim parom, ne s drugim, jel? I ljubaka, i baš ti neprijatno bude, budi ti da pitaš, izvinite li je vama neprijatno da ja uđem u bazen, a da ne pričamo o turskim kupatilima i slično. Jednu scenu koju sam juče vidjela ću pamtiti. Dugo. Dakle, to je jedna kategorija. Druga kategorija su ljudi koji ne znaju da se ponašaju. Ja prvi put kad sam u životu otišla u spa, ja sam prije toga kucala na Google pravila ponašanja u spa i wellness centrima. Da vidim ljudi šta se od mene očekuje i kako treba da se ponaša. Malo prije su se neki ljudi toliko drali dole. Kao na fudbalskoj utakmici. Eto, to su dve stvari koje mi baš smetaju kod spa. Sve ostalo jako volim. A vi? Jesi podelio to sa svetom? E, ovako, sad smo bili na Pećencetu i onda su nam rekli da ovu rakiju moram da probam. I probala sam, nisam bila lenja. I po tome što smo došli u sobu, otvore laki pomaži. Što smo došli u sobu sa flašom, jasno vam je da mi se dojmila. Ovo je njihov kao likjer od višnje. Šta ima još od maline? I medovača. Da. I imaju plus ono standardne rakije. Prvo što je pitala bilo je, nemoj da me snimaš. S kojom ja pričam. Juj, znate kako je ovo lepo. Može ovo da se kupi. I rekao sam ako može jedna gajbica za gospođu. Koji voli dobar dan, cijeni život svoj, ima spokojan san. Sad i ti slušaš moju piratsku kasetu i misliš da ja živim u ovdašnjem getu. Ali ja se živi stvor koji mirno se budi, ne bojići se ljudi, zlokob nija ljudi. I razdan sam isti na nebu i na pisti i bit ću takav dok me starost ne počisti. Zato mene cene sa čisti fin. Dočekao nas je sneg jutros. Kad smo se probudili sve je bilo zavejano oko nas. Kažu da je sneg počeo, ne da me gađaš, znam ga, znam čoveka. Rekli su nam u stvari da je sneg počeo tipa u 6-7 jutros i za nekoliko sati je napadalo sve ovo, a onda odjednom je samo stao. Kao da nikad nije padao, tako da je sad još lepše ovo. Mogli ja da bacim grudova da te ono kao slučajno pomoći? E, ne možeš kao slučajno, vidi ga Biedermajer, jao, ubit ću. Dobro, je za malo oparat. Šta kažeš, Laki? Kažem da si hrabriša pa da prepešaš malo do gore. Laki, ali volim što se on pred vama predstavlja kao strašno onako sportski tip, on bi sad pešačio, vidi, 42 km dnevno ovde. Nego kao zbog mene. Pa gledajte vi koliko bubeje.
Da li se vidi Laki čisti kola? Zdravo Laki! Naoružani. Znači, ja sam obrisala šoferku kad sam sela u auto pre minut i po. Znači, kao ludove. Laki mi čisti prozor u svet. Beži bre! Laki. Mi smo inače imali... Ovo je ispala vrh. Ne koristi namernost. Da. Mi smo imali genijalnu ideju da se slikamo napolju. Ajde, ajde, ju nešto. Pa nije meni do mene, nego aparat ovo preživeo, ne bi to sigurno. Tako da... Pokret. Uf. Da, tako bebišom kad se udari. Uf. Takav raj, takav odmah. Moram da snim negdje kad budeš ulazila u krvinu. Ubi me od zezanje kako krećemo krvinu. Što? Ne znam, evo vozači recite. Ne, ja? Nego smore sad što nemaš manuelno više. Da, da, da. Ove, dok sam menjala rukom, bilo je prosto zanimljivije. Ali ja prosto kad se naginje auto, ja sam cijela snimna. Čekom skrećemo, ja ovako sve snimim. Ja, to ne možeš da se opiše. Ne možeš da se opiše to. Ajde, ako budemo znali za neku krivinu napred, upalit ćemo. A ne, ali razmišljat ćeš o tome i isfolirat ćeš se. Isfolirati, ja uvijek tako je to mi je nasilo leki. Kadar kroz novi prolazi. Kadar. Taj je posebno dobar za podvaljak. Pa ne vidi se, ja sam se zakučao. Ti su se potrudili. Pa kažeš, a vi molim te, što je pola panorame smo očistili i pola. Nismo mi očistili, nego se ti čovjek Crnogorac pa se povukao dva puta za kadar i ćao. Jeste tražili ravnopravnost? Znači, pola ja, pola ti. E, pa neće da može. E, pa malko si se tu zlaki. E, sad cepaš ti drva.